Poštovani slušalci i gledalci, dobrodošli u novu epizodu Netokracijenog Office Talks podcasta. Moje ime je Marko Crnjanski, a pre nego što krenemo, samo mali podsjetnik da se pretplatite na naš YouTube kanal kako biste bili u toku sa novim epizodama, dok Office Talks možete pratiti i putem audio kanala kao što su Deezer, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast i drugi. Naš današnji gost je Nikola Đurović, osnivač i direktor, da kažem CEO, sajta prodajadelova.rs. Nikola, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Drago mi je, evo da kažem, sećam se pre nekih godinu i po dana, baš ste bili ovde kod nas u kancelariji kada smo pričali o čitavoj ideji koja je nastala iza polovnih delova, kako ste zapravo zamislili čitav koncept, biznis ideju i ostalo, radili smo i tekst na Netokraciji takođe, pa mi je posebno drago da evo imamo sad priliku i da kroz ovaj podcast baš popričamo o tome i da pređemo, eto, čitavu tu neku priču, dogodilo se dosta nekih promena i kod vas, pa idealna prilika da evo baš u ovom formatu pređemo sve te neke stvari. Voleo bih baš, eto, na početku da se, da kažem, vratimo na neki početak, kako je sve to nastalo, kako je nastala ideja zapravo biznis za prodaju delova i kako si zapravo ušao u čitavu priču. Jasno, pa ajde pre početka, kažem, hvala što ste me pozvali, ja sam pratio podcaste vaše i uvek sam gledao kao, wow, ko su ti ljudi koji gostuju po podcastima i tako nešto pametno pričaju i tako dalje. I sad, eto, mene, tako da se osjećam počestvovanim. Da se vratim na pitanje. Ideja o samom biznisu se baš onako dugo krčkala. Moram kažem da se ideja krčkala duže nego što se sad krčka biznis. Dakle, ja sam od uvek nešto zainteresovan oko motora, automobila, stalno nešto čačkam, volim da tako vozim neke brze stvarčice. Tako da tu od uvek imam neku pasiju ka tom delu. Znači ali, strast. Tako je. Ali ta strast je uvek bila onako, volim ja to da vozim, da koristim, ne, da uđem u neku dubinu. I negde sam, igrom slučaja, kad sam započeo svoju karijeru, a školovao se u biznis školama, znači potpuno neku drugu stranu, moj prvi susret sa biznisom je bio u jednoj nemačkoj firmi Wirt, koja je onako majstorska industrija. Jeste, i koliko ja znam prave delove baš za autoindustriju i za poljoprivrednu i svašta nešto, mislim dosta delova prave. Da. Prave u principu taj prateći program, alati, hemija i tako dalje. Ali nisam sanjao da će prvi posao da mi bude onako da budem blizu šafova, šafcigera i tako dalje, iako je to sa biznis perspektive. Opet onako uvek sam sebe zamišljao u nekim financijama, tako neki visoki management, to je onako što se gleda. Zasebna kancelarija, laptop. Corner office, to se gleda, znaš, ono sekretarice, to sve. Evo sad odjednom, magazin, trgovina, isporuka robe, cenovnici. Viljuškari, kamioni. Tako je. Ali sam brzo shvatio da je to u stvari realnost. I tu sam negde se približio toj majstorskoj industriji, uslovno rečeno, i stekao neko prvo iskustvo i shvatio u stvari kompleksnost čitavog majstorskog posla sa jedne strane. Onda neko drugo iskustvo radno je bilo u Boschu, gde sam još dublje ušao u tu temu, opet igrom slučaja, jer sam u Boschu dobio posao da bude menadžer za razvoj tržišta Istočne Evrope, Bliskog Istoka, Afrike, za filtere. Aha. Automobilske i kamionske. I sad za mene je to opet bio biznis projekat. Da. Sam proizvod nije imao toliku težinu koliko kompleksnost razvoja biznisa. Ali sam tu dobio jedno fantastično iskustvo, a to je da putujem u jedno 50 do 60 zemalja u kojima možda u normalnim okolnostima ne bi turistički otišao, ne možda neka tako popularne turističke destinacije. Egzotične, da ih nazovemo. Tako je. I tu sam imao priliku da vidim da u stvari u svakoj od tih zemalja, prvo, svi vlasnici distributorskih kuća za autodelove žive jako lepo. Tako da je taj biznis veoma profitabilan u svakoj zemlji. U potpuno nerazvijenoj ili u potpuno razvijenoj uvek vlasnik živi jako lepo. Ja sam to tek tad razumeo u stvari da od tog biznisa može se živi jako lepo. A onda sam opet u razvijenim zemljama video da postoje e-shopovi koji se bave autodelovima, koji posluju duplo bolje od samih tih fizičkih veleprodaja, maloprodaja i onoga što sam video, a da u nerazvijenim zemljama je to potpuno nepostojeće. Naša država je tada za mene bila nerazvijena u tom segmentu i tu se meni upalila sjelica. Recimo da bi ja mogao da iskopiram nešto što neko radi u inostranstvu i da primenim na tržište Srbije. I tu sam otprilike krenuo da piskaram nešto. Kako ja zamišljam, mislim, ja to i dalje imam, meni je to smešno danas kad čitam, ali to je bila onako moja ideja kako bi to trebalo da funkcioniše. Vrlo jednostavno. Nikakve brojke, nikakva to-do lista, taskovi, ne znam to, timing, bilo šta, nego samo eto, šta tu treba se desi. Tako je, da. I to sam krenuo da pišem.
U međuvremenu me karijera vratila nazad u Virt, ali lokalni srpski, na poziciju direktora autodivizije, mm-hmm. opet blizu majstorima. Znači, priča se sve više tako sužavala je, i svodila sve ka se, da, sve autodelovima. Jeste, sve se više sužava i sužava i ja u stvari nastavljam da piskaram te svoje ideje bez ikakve namere da i dalje pokrećem softverni biznis u tom smislu. Da. Ja sam bio spreman da taj projekat realizujem sam, ali i u okviru neke firme koja bi mi dala mogućnost. Znači, ja uopšte nisam imao ideju da sad postanem preduzetnik odjednom. Ja sam to preko noći. Ja sam to samo hteo da uradim. U bilo kom setupu. I u jednom trenutku sam se malo zasitio korporativnog života, to ima neke svoje mane, koje su počele da mi smetaju i rešio sam da skupim dovoljno hrabrosti. Mislio sam da imam dovoljno iskustva tada, sad kažem mislio sam, zato što iz današnje perspektive da sam tada znao ono što sada znam, sigurno ne bi ušao u preduzetnički poduhvat, srećom nisam. Odvažio sam se, bio mi negde povoljan trenutak i negde početkom 2020. Ja sa Sonjom, mojim suprugom, koji je onako aktivni učesnik u svemu ovome, donosim odluku da zakoračim taj preduzetnički svet, da se odvažim na taj teški korak napuštanja ugodnog života korporacije. Sigurnog posla, sigurne plate. Posla, tako je, što je meni sve što znam do tog trenutka, trenutka znam samo za to. I imam vrlo lep razvoj karijere sa lepom budućnošću i sad ću ja da izađem iz te igre koja nastavlja nekim svojim tokom, ali ja ispadam iz tih tokova i da krenem u nešto novo od nule. A svi znamo kako je ono pokretanje biznisa, preduzetništva, koje izazove donosi generalno, tako da. Kaži mi, u tom trenutku kada si odlučio da kažem, nastan sajt prodaja delova, sigurno si istraživao i tržište u Srbiji. Mi, da kažem, vodimo se i dalje kada je bar prodaja delova u pitanju, kao dosta tradicionalno tržište u pitanju, da dosta su, da kažem, dominantne fizičke prodavnice autodelova. Kako je to tada izgledalo? Da li uopšte postao neki najosnovniji ono e-commerce, odnosno shop za delove u Srbiji ili toga jednostavno nije postao? Jeste. Postojao je tada, postoji i danas, jedan veliki shop koji se zove Silux. To je jedna slovenačka firma koja je onako tu već jedno 10 godina i koji to od uvek rade i za mene su oni bili gigant. Ja sam sanjao da ću ja njih jednog dana možda prestići ili dostići u Srbiji sa njihovim rezultatima. Sad mi je to iz današnje perspektive onako malo malo vidim da sam više bio istraumiran i preplašan nego što je realno, zato što smo mi njih vrlo brzo prestigli u samom core biznisu, a to je prodaja autodela, oni se ljudi bave još nekim biznisima. I možda je u stvari to onako za mene bio veći strah, jer je njima glavni fokus tržište Evropske unije, a ne tržište Srbije. Tako da je postojao taj neki za mene veliki strašni Silux i postojalo jako puno nekih manjih prodavnica, ali to su uglavnom bile prodavnice koje su one man show. Dakle, ja sam radio recimo u prodavnici autodelova ili dalje radim, pa sam usput sa drugarom otvorio sajt, pa se time bavim povremeno, privremeno ili samo ja i tako. I te one man show priče su mnogo komplikovane, one su uvijek ograničene nekim resursima. Mislim da na neki profesionalan način sa glavnim fokusom na naše tržište nije niko obuhvatio do tog trenutka. Apsolutno, da. E sad, kaži mi, čitam tom pokretanju biznisa na samom početku, koliko ljudi učestvovalo, rekao si ti, supruga Sonja, da li si imao još neku pomoć, mislim, pričamo ono, relativno ozbiljne stvari, izgradnju jednog e-commerce sajta, dakle, čitav backend projekta i tako dalje, kako je to izgledalo, mislim, si imao neku eksternu pomoć u čitavoj toj priči. Pa, imali smo tu baš onako puno izazova i puno ljudi koji su nam pomogli. Prvo, bih da kažem da tokom korporativnog života smo stekli, i Sonja je jako puno poznanika, saradnika, dosta njih nam je postalo i prijatelji, su nam postali prijatelji i stvarno su nas svi podržali. Ja sam to tek tad shvatio u stvari da ljudi mnogo vole kad se neko odvaži na preduzetnički iskorak i drago im je da pomognu koliko mogu, kad mogu. Da. I to je nešto sam prvi put osetio, na što uopšte nisam računao, ali to je sve onako, da kažem, specifična pomoć u specifičnom trenutku. Tako je. Tu su nam bili neki moji saradnici skorih službi koji su nas pogurali, pa neko malo iz IT-a, pa mediji, pa ovako, pa onako, i tu se nakupila jedna kritična masa ljudi gde je svako nas pogurao pomalo, što nam je baš mnogo značilo u tom trenutku. Prvo, ne možemo da platimo sve te stvari u tom trenutku, a drugo, ne možemo ni da tražimo. Onako, možda nam nešto baš i ne treba toliko, ali bi nam značilo ako možemo da dobijemo. Tako je. A što se tiče samih core razvojnih stvari, ja sam negde pokretač, imao sam dva prijatelja koji su tu, ajde da kažem, ušli da mi pomognu, ne donekle znanje, malo financijama i tako dalje.
I imali smo tad još dva partnera koji su se vrlo brzo uključili u projekat. Jedan je dao neko domensko znanje iz IT industrije, iz razvoja, a drugi je ušao najviše radi finansiranja projekta i tu smo negde stali na noge već nakon 3, 4, 5 meseci sa nekim timom koji sam ja smatrao tada da to može da izvede razvojno, finansijski, tako kažem, opet smatrao, zato što opet kad gledam biznis planove iz današnje perspektive, to je onako, ako smo isplanirali ovako, sve se desilo potpuno kontra. Odnosno ono što smo planirali, ali smo imali dobru ekipu koja je mogla to onako da izgura, barem u, toj prvoj epizodi. Jasno. Da kažemo, imali ste gotov proizvod u tom trenutku, prodadela ovaj, Biva Live, da kažem, imamo tekst na netokraciji, isto intervju, sećam se toga isto. E sad, kaži mi, kako je, on, mislim, ono što me zapravo najviše zanima, kako ste rešili taj čitav proces, ajde okej, kupovina sama po sebi, mislim, ono, imali ste tu neku e-commerce platformu preko banke i ostalo, da sad ne ulazim u to, ali ono što me zanima jeste kako ste ove delove dobavljali. Ja sam inače gledao sajt i koristio sam baš po određenim modelima i tako dalje. Kapiram da je to bio baš veliki izazov pogoditi mnogo brendova, mnogo brendova automobila, mnogo je i delova, znači pričamo o sofisticiranim nekim proizvodima. Kako je čitava ta priča o dobavljanju delova izgledala i njihovog skladištenja, kasnije distribuiranja? Pa, mi smo pokrenuli biznis sa fantastičnom idejom dropshippinga. Dakle, mi ćemo da obezbeđujemo platformu i znanje i content i Google, marketing, sve podršku, sve što treba, ali će delovi sami da se transportuju bez našeg učešća. I taj dropshipping model je kod nas u startnim planovima bio potpuno razrađen. Dok nismo udarili glavom u zid i shvatili da naši dobavljači ne žele da rade dropshipping delova, zato što smo mi mali u ovoj tržišnoj utakmici, nebitni smo, a potpuno im remetimo trenutne poslovne procese. Dakle, njihovi trenutni poslovni procesi svih distributera autodelova, ne samo u Srbiji, nego i šire, su postavljeni tako da on vozi robu kupcu, isporučujemo. Pa on nek s njom radi šta god hoće. I sad se mi kao prvi shop koji to želi javljamo i kažemo, jel možeš jedan paket na dan da pošalješ mom kupcu direktno, a ja ću dokumentaciju preko interneta ili spustit ću direktno u tvoj sistem ili ovako ili onako. On kaže, gledaj, mogu, ali ja treba da imam jednog čovjeka koji se bavi samo time, mnogo sam skup, nemam to. I onda smo mi vrlo brzo promenili biznis model. U tom trenutku smo mislili da je to kratkoročno, dok samo ne stasamo dovoljno da možemo da izguramo, da smo i dan danas u tom modelu i mislim da ćemo da još dugo ostati u tom modelu, gde smo mi postavili nešto mi zovemo protočni magazin. Ne znam da je to izmišljen termin uopšte ili nije, ali suštinski mi radimo sami dropshipping. Šta to znači? Mi imamo jako, organizovali smo jako brzu isporuku delova do nas. To znači da svi delovi koje mi poručimo u toku dana stižu kod nas i otpremaju se istog dana. Tako da u teoriji mi nemamo lager. Počinjemo dan sa ni jednim delom na policama i završavamo dan ni sa jednim delom na policama, a u toku dana se svašta desi. Da, kako ne. To je bio prvi izazov. Drugi izazov je bio što nama kupci u proseku kupuju oko, recimo, 3 artikla po porudžbini. Može se desiti i često se dešava s 3 artikla od 3 dobavljača. Znači, faktički, jedan kupac 3 različita artikla tako uzme. Tako je. I sad, ta 3 različita artikla su od 3 dobavljača. Ja mislim da je korisničko iskustvo da mu stignu 3 pošiljke i da 3 puta mora plaćati otkupninu u kuriru. Katastrofalno. Da, apsolutno. I tom smo to hteli da izbjegnemo. Smo rekli, ok, ali ko će da objedini sve te pošiljke? Naši dobavljači i ovako neće da se igraju logistike na način koji smo mi zamislili. Zamisli sad još da nekoga molimo da nam i neki tuđe proizvode pripremi. Znači, to moramo sami da uradimo. I onda smo i tu krenuli nekako da napravili smo sabirni centar, ukoliko samo da objedini određene proizvode u paket i da pošalje kupcu. I ima treća stvar koju smo vrlo brzo shvatili, a to je da su greške prilikom isporuke u ovom biznisu dosta česte, zato što ima jako puno artikala, ponekad šifriranje ili nomenklatura nekih artikala nije do kraja određeno kako treba i onda se poruči jedan artikal, stigne neki drugi i tako. Onda smo mi hteli da spasimo naše kupce od tih grešaka, odnosno da ih mi lovimo u trenutku kada se nama isporuči roba, da ih ispravimo pre nego što kupac bilo šta vidi i osti. Mislim, šta me tu sad zanima, evo, skoro sam ja imao mali servis, mislim, redovno održavam auto i sve, zanima me to da ovde, da kažem, i dalje važi ta neka tradicionalna misla, znaš, ono, ljudi, samo mora da bude originalno, to mora da bude, znaš, ono, njemačko ili japansko, znaš, i tako dalje, nikako kinesko i ostalo, pa me zanima kako ste selektovali te delove, da kažemo, dobavljača, odakle konkretno
konkretno uzimate i da li tu imate neke izazove, recimo kada su u pitanju neka tržišta, ajde konkretno uzimam Japan ovde, dalje važi da je nekako ta zemlja dalje dosta daleka kad su delovi za njihov automobil u pitanju, kako to otprilike rešavati? Da li ste možda razmišljali, da li ste u stvari napravili saradnju sa ovlašćenim servisima? Ovako, ovlašćeni servisi nigde u Evropi nisu voljni da daju transparentnost svojih cena, još uvek. Znači oni to kriju i oni to u 99% slučaja prodaju sami. E sad, tu je još jedan sad korak koji mi imamo jednu zeznutu ulogu na našem tržištu, što radimo edukaciju tržišta. U svakom tako smislu. Jel, da nije bauk kupiti i autodelove preko interneta, pošto već kupamo mleko i čarape i haljine i ne znam ja šta, toko možemo i autodelove. Ali imamo još jedan, na primjer, taj korak što ti rekao, originalni autodelovi. E sad, svi delovi koje mi prodajemo su originalni autodelovi. Što ne znači da su oni brenda proizvođača. Tako je. Dakle, ovako, Bosch je jedan od najvećih trgovaca autodelovima na svetu. Mi prodajemo originalne Bosch delove. I svaki automobil, uzmemo neki jednostavan proizvod, svećicu. Dobro. A Volkswagen ugrađuje svećicu u svoj auto i na njoj piše Volkswagen. Ali Volkswagen ne proizvodi svećice. Upravo to. Mislim, to sam htio da razjasnim. Tako je. Volkswagen ne proizvodi, kao što ne proizvodi gume. Tako je. Sad na gumama piše Michelin ili Continental ili šta već. Ovaj na svećici piše Volkswagen, zato što Volkswagen želi da prodaje i svećice nakon toga tako na servisima, ali on ne proizvodi svećicu, on proizvodi automobil. Te svećice za njega proizvodi neko od proizvođača delova, kao što je Bosch, na primjer, ili Febi Bilstein ili neka treća firma. Mi prodajemo aftermarket delove, to su zamenski delovi. Oni u potpunosti vrši istu funkciju kao originalni delovi. I po nekoj standardizaciji su određeni za taj model. E sad, naravno, u aftermarket delovi, originalni delovi su u brendu proizvođača vozila i uvek su onog kvaliteta koji je proizvođač inače namenio da bude ugrađen. Po standardima neki, da. Tako je, njegovim. A aftermarket delovi mogu biti u više različitih nivoa performansi, kvaliteta i tako dalje. Tako je, da. I sad se tu onda vrši distinkcija brendova. Jel, vi kad odete u Maxi, imate organsko mleko, imate obično mleko, ima od ovog proizvođača, i sad tu neko bira šta mu odgovor. E, tu je sad tržište gde mi plivamo. Postoje premium brendovi, postoje mid-range, low level i tako dalje. Postoje situacije gde, na primjer, moguće ugraditi u svoj auto deo koji je kvalitetnije nego što je inicijalno proizvođač. Upravo to, da. Zato mi je zanimljiva ta priča, da. Tako je. I to je u stvari distinkcija gde mi učimo ljude da mi prodajemo originalne delove, zato što neki deo ljudi ima bojazan da mi prodajemo kopije delova, jer postoje kopije Bosch delova, tako je, da. Kopije, ne znam, tako nekih stvari. Kina je na kraju dana izgradila svoju ekonomiju upravo na tome. Yes. Što bi im bilo teško da iskopiraju delove, da. Mi tu baš onako držimo čvrstu ruku, prodajemo samo originalne delove. Za sada ne prodajemo delove proizvođača vozila. Oni su veoma onako otporni prema tome i ja razumem taj otpor. I negde je najčešće put nekoga ko održava svoje vozilo da dok je auto u garanciji, makar u Srbiji, gde je onako malo cenovno osetljiva grupa ljudi, se prve 2, 3, 4 godine koliko traje garancija vozila održava u ovlašćenom servisu da bi se zadržala ta garancija. Nakon toga se odlazi od ovlašćenog servisa, što je najčešći put koji biraju ljudi da bi se uštedeo neki dinar na održavanju vozila i kupuju sa aftermarket delovi. Aftermarket delovi uopšte ne moraju da budu niže kvaliteta nego originalni, jednostavno su u drugom brendu. Apsolutno, mislim. Da. Kaži mi, ajde, prošle neke godine i po, ako se ne varam tako, skoro će dve od pokretanja čitavog biznisa. Gde ste sada kao sajt? Pre nego što se osvrnemo na neke druge teme i novosti koje su se dogodile i koje ćemo, da kažem, evo ovde i na neki način ekskluzivno i preneti kroz ovaj podcast. Kako sajt danas izgleda, koliko korisnika u bazi imate, kakav je njihov feedback, da li se menjalo nešto što se tiče korisničkog iskustva i tome slično na sajtu generalno? Pa da, svašta se menjalo. Ja imam utisak da smo onako jedno 3 puta promenili sve, barem do sada. Kad smo krenuli, imali smo onako par paketa na dan, imali smo 2-3 dobavljača, imali smo tada za moje standardne velikih 170.000 artikala, imali smo, ne znam, 40-50-60 poziva na dan. To je sve za nas bilo wow u tom trenutku, jer onako u prvom koraku to je veliki iskorak. Sada imamo preko 30 dobavljača u bazi, imamo okvirno 1 milion autodelova na šopu. Poređenje radi, najveći veledistributeri u Srbiji imaju aktivnih oko 70-80.000 artikala, recimo. Znači mi imamo oko 1 milion, čisto poređenje radi. Tako da je to ubedljivo najveća ponuda i taj milion je za nas sada wow. Da. Mi smo sigurno da imamo najveću ponudu delova i opreme u Srbiji, ali da, kad bih nas uporedio sa nekim na koga se mi ugledamo, to je nemački Autodoc, koji je zaista najveći u Evropi. Autodoc ima 4 miliona
autodelova i... Da li uzmemo u obzir njihovo tržište? Mislim, dobro, jeste, slažem se. Nije zapoređeno, ali eto i naših milion je malo za nekoga, da. Naravno, ali kažem opet, izuzetan je uspeh s obzirom na veličinu nemačkog tržišta. Jeste, sad smo već došli na primjer neke cifre od 300-400 poziva na dan, što je izuzetno veliki broj poziva, gde je naša korisnička podrška sad veća nego ikada. Imamo ogroman broj online kupovina, poseta i tako. Sad je to sve eksplodiralo odjednom, ali mislim da ćemo opet za 3 godine od danas da gledamo na ovo kao da smo opet bili u nekoj ranoj fazi. Upravo, da. Ova ekspanzija je zaista velika i mi u principu od kad smo pokrenuli biznis, pokušavamo da ga sustignemo. Recimo da nam je to onako poziv. Neko razvijamo sisteme i onako zapošljamo ljudi, obučamo, čisto kako bismo uhvatili trend razvoja biznisa, a ne da bismo mi sad nešto unapredili. Tako je. Što možda i bolje pozicije, ali onako, podjednako teška. Apsolutno se slažem, da. E, kaži mi, da li imate saradnju sa nezavisnim autoservisima, dakle oni koji nisu ovlašćeni, da li ih imate u bazi klijenata? Imamo ih, to nije veliki broj. Mi smo često za njih malo spori. Zato što autoservisi kupuju delove kada im je auto na dizalici i zaključe šta im treba. Da. I onda bi voljeli da ih dobiju, odmah. Da. Mi trenutno se delove šaljemo kurirskom službom, pa uvek imamo taj najmanje jedan dan rok isporuke, ali treba razmišljati van perspektive Beograda ili neke urbanije sredine. Postoje mali servisi koji nisu blizu gradova i njima se svakako delovi dostavljaju kurirskim službama. I tu smo mi možda čak i u prednosti u odnosu na neke vele distributere koji bi trebali da prodaju delove i tim kupcima, zato što imamo bolji korisnički servis, odnosno više ljudi koji su tu da reše neke nedoumice oko poručivanja samog i možda čak za B2C trgovinu i bolju logistiku, jer smo potpuno okrenuti ka tome. Tako je, da. Tako da, imamo i servisere, ali mislim da serviseri koji nas zovu, nas najviše zovu zbog korisničkog servisa. U velikim servisima vi imate ljude koji su specijalizovani tako za sve i svašta, pa to uključuje i pretragu autodelova, i neki viši nivo tehničkog znanja, softvere koji uopšte nisu jeftini za korištenje, licence i tako dalje. Ovaj mali servisi to nemaju, malom servisu je majstor, gazda, radnik, nabavljač delova, tehničko lice, šta god da treba. I mislim da dane imaju baš tesnu vezu sa fizičkim prodavnicama. Jeste. E sad, zamislite vi da morate da sednete u auto pa se vozite 20-30 minuta u neke prodavnice. Ta prodavnica nema šanse da ima na lageru sve što vam treba. Nema šanse, jer je jednostavno ogroman asortiman proizvoda, pa se onda vraćate nazad, pa onda idete sutra ili prekosutra kad njemu to stigne, pa opet, komplikovano je. Komplikovano je i onda tu sama cena proizvoda je postala besmislena kad čovjek treba uložiti toliko rada i troškova da bi došao do proizvoda, a pritom opet treba i da se objašnjava s nekim šta je. Mislim, u našoj industriji, nažalost, je jako puno nepreciznosti i često se razgovor svodi na treba mi ono za ono. Da, ono za ono. To je nama polaznost. One male. Ono i za onoga, čega onoga. Što dođe na ono. Mi imamo tehničke crteže, imamo 1001 vid moderne komunikacije kao što je Viber i tako dalje, pa možemo i preko slika da se s ljudima dogovorimo šta je to ono za ono. Ja se baš sećam kada smo i pričali tu, kad smo radili pretekst na etokraciji, da ste vi baš ulagali dosta u to da imate stručne ljude koji će raditi na sajtu, koji će ljudima, kupcima, da kažem, krajnjim klijentima pomoći da odaberu baš deo koji odgovara za njihov model, godište, šta god, znači da mi isto, to super stvar. Jeste, to nam je, ja mogu da kažem, možda najveća vrednost koju smo izgradili. Imamo stvarno sjajan tim ljudi koji ima puno iskustva po pitanju pretrage autodelova. Svi dolaze nekih prethodnih biznisa koji su se bavili time, ali smo uspeli negde da radimo sa njima do obuku i trening, a kako to prodavati delove fizičkim licima koji ne znaju ponekad šta voze, ne znaju tačno šta im je majstor rekao, pa im je glupo da ga pitaju opet ili da ne znaju da objasne, ne znaju koja je leva, koja je desna strana vozila, s koje strane se gleda auto kad objašnjam šta je levo, desno, ne znaju da li je majstor mislio na jedan zglob, dva zgloba, do menjača, do točka i tako dalje. I onda mi onako kroz jedan set pitanja vodimo ih u stvari do rešenja i često nam se dešava da kad dođemo do samog proizvoda, mi imamo sad tu više alternativa, ljudi jednostavno ne poznaju brendove autodelova. Da. I to je normalna stvar, da sad neko izabere da li Mannhummel, Knecht, Purflux, nepoznato im je. I onda im negde pomažemo da donesu odluku koja je za njih, koliko je vrednost automobila,
okvirno. Da li je to automobil koji zavređuje neke premium delove. Tako, ili možda ili ne, ne treba, da. Ovaj, koji je plan tog čovjeka, hoće da samo to popravi, da se to radi, da ga vozi jednomesečno, ili mu treba svakodnevno i planira ga vozi narednih 10 godina i tako dalje i tako dalje. Čini mi se da ste vi kroz sajt integrisali neki QA segment, ali tako, ili FAQ, kako god da... Imamo, da. imamo ono, često postavljena pitanja, tako to, dalje, to smo da. Se baš trudili da uprostimo što je više moguće. Znam da smo, imamo naša Mira čistačica, ovaj, učestvovala u tome, ovaj, pa smo onda pitali kao, Miro, je li tebi jasno kako poručiš delove kod nas na sajtu? Ona kaže, pa nije, pa dobro, aj pročitaj sad ovde. Onda Mira pročitala, pa nije baš objašnjenje bilo jasno, pa smo onda uradili mali YouTube tutorial video, evo, da mi klikćemo po sajtu, kako to treba se poručiti, evo, kako se plati karticom, kako se otkaže poručbina, da. Kako se radi nešto. Ovaj, onda smo se zezali, ako smo Miri uspeli da objasnimo kako, onda bi trebalo svakako gleda to da ovaj poruč. Pritom Mira ni ne posjeduje automobil, tako da je to onako te, mislim da je to bilo ovaj pravi pokazatelj zapravo, koliko je jasno. Videli smo da ste imali uspešne saradnje sa domaćim influencerima i youtuberima u okviru te neke čitave marketinške kampanje, pa otprilike, ajde da pređemo malo i taj deo. Jeste, da, to je za mene lično bio jedan potpuno novi iskorak. Ja ovaj, nisam, kao fizičko lice, nisam čovjek koji prisutan na društvenim mrežama, kao pravno lice jesmo. Ovaj, i sama saradnja sa influencerima je za mene bilo nešto u što nas je Sonja i marketinški tim gurao da radimo, moramo da radimo sa influencerima, to je jako važno u današnje vreme, ja to uopšte nisam razumeo. Onda smo ovaj, kontaktirali par nekih ljudi koji su negde, da kažem, prepoznati u toj našoj niši autodelova, automobilizma, onako i krenuli smo u taj vid komunikacije sa našim kupcima i negde otprilike najuspešniji primer je ta saradnja sa Nemanjom Autoanalizom koji je bio i kod vas, gde mi dan danas sarađujemo i da on ima super publiku, gde se on obraća na jedan potpuno drugačiji narodski način ljudima, nije onako nekako iskorporatizovan, nema on neki scenarij uigran kako se šta dešava, nego onako više iz srca priča i objašnjava ljudima kako to sve funkcioniše oko nekih automobila. I tu smo se mi i negde prepoznali i mislim da smo se i našli, baš onako smo perfect match, gde smo mi prvenstveno hteli da on ima edukativnu ulogu u promociji našeg sajta, odnosno da ljudima objasni kako je moguće poručiti autodelove preko interneta, kako će oni biti dostavljeni, kako je to jednostavno, kako su zaštićeni na 1001 način. Da ne mora nužno sve da budu prevare tako i tome slično. Da. I on je stvarno nam je pomogao i pomaže nam i dalje, s obzirom da mu je dosta velika publika koja dosta dobro reaguje svaki put kada on ispriča nešto o nama i čak i uradi onako neki primer kako se to sve odvija. Da. Tako smo otvoreni i dalje za neke saradnje, ima tu još nekih ljudi s kojima smo sarađivali, ali ono mi je, da kažem, osnovni u tom segmentu. Jasno. E sad, ono što sledi, da kažem, o čemu je baš volio da pričamo, ono možda što je najveća promjena zapravo u vašem poslovanju jeste spajanje sa AutoHubom. To je skorašnja vest koju smo i videli. Dakle, postajete deo Infostud, to jest sada Inspira grupe. Šta to tačno podrazumeva? Da li je to kompletna, da kažem, kompletna promena brandinga? Da li je to spajanje i, da kažem, kompletnog poslovanja, prodavnice? Kako će izgledati čitave distribucije i sve? Da li je to korenita promena i zapravo, eto, mislim, volio bi malo o tome više da pričamo. Da definiš. A jeste, da. To je nešto što je onako i nama bilo čudno, ali negde sad iz ove perspektive prirodno. Infostud, tadašnji i današnja Inspira grupa, je jedno 6 mjeseci posle nas pokrenuo sajt AutoHub, koji je u principu nama glavni konkurent bio do maja, do maja meseca, i imali su vrlo sličan put i njihove snage su onako očigledne. Ja se dosta uplašio kad se to desilo, mislio sam da onako Infostud je jedna ozbiljna firma, da će da se tu sad nastane potpuni džumbus na tržištu. Ovaj, i oni su razvijali svoj biznis dosta lepo, ali su im negde ključni akcenti bili na iskustvu koje imaju iz prethodnih razvoja internet biznisa, IT infrastrukturi, povezanošću sa ostalim srodnim biznisima koji mogu da pomognu. Tako dok smo imali onako malo jače domensko znanje autodelova, stručne podrške u tom smislu. I negde smo došli i mi u fazu da nam je potrebna pomoć za neki dalji iskorak, za dalji razvoj, pogotovo što su nam planovi dosta veći nego što su bile mogućnosti u tom trenutku. S druge strane, Inspira grupa je htela malo dodatnu neku profesionalizaciju u samom biznisu. I onda smo negde pričali sa Banetom i shvatili smo u stvari nama najbolje za jedne i za druge da negde nastavimo zajedno. A to nastavimo zajedno za nas znači da smo i dobili velikog brata
koje nam daje tu podršku u IT razvoju, daje nam tu podršku u smislu 300 ljudi, koliko grupa ima zaposlenih i tu ima dosta nekih pozicija koje nama pomažu, oni su vidljive, pravna služba, HR služba, to je onako sve nešto što je mnogo skupo da zaposlite, kao da zaposlite čoveka u svom biznisu sada i ne možete da ga iskoristite, a kad tad vam zatreba. Da. I često vam treba pomoć i podrška takvih ljudi. Treba nam ta infrastruktura koju jedna velika firma može kompanija da donosi, da kažem, ta sigurnost, da, korporacija. A s druge strane smo se dogovorili, to se zaista, evo i sad uspešno sprovodi, da mi zadržavamo tu autonomiju u smislu razvoja samog core biznisa. Dakle, mi usvajamo grupne standarde u smislu organizacije i tako dalje, ali core biznis je nama prepušten. I suštinski smo radili spajanje dva posla potpuno, dve firme. Tako da smo sve ljude prebacili onako u jednu firmu, potpuno je bilo sve jedno na koje ćemo pravno lice, da smo dva šopa spojili na način da su oba i dalje aktivna i sad u narednom... Znači, postoji i prodaja dela i AutoHalo. Tako je, da. S tim da ćemo sad u narednom periodu malo da ih diferenciramo, koji će biti fokusiran više na neku drugu temu. Korisnički servis smo u potpunosti spojili, što je za nas super stvar. Spojili smo baze artikala, spojili smo baze dobavljača, logistiku i tako dalje, što je sad ne bi da zvuči kao kliše, ali da. Za naše korisnike je to sad stvarno jedna bolja stvar koja se desila, zato što imaju jedno mesto na kome imaju značajno veći call centar. Da. Cene smo malo još dodatno prilagodili, tako smo neke uštede preneli na kupce, obzirom da je naša kupovna moć porasla preko noći, ali spojila se dve firme, tako smo deo uštede preneli i na kupce. Logistika nam je dosta brža. Da. Nekako smo prodisali jedni i drugi. Konačno, mislim da smo tek sada nakon spajanja, to spajanje traje, mislim, traje i dalje, imamo još nekih par koraka koje treba odradimo, tako duži je proces, ali smo tek sada onako se smestili kao jedna ozbiljnija firma koja može da pruži neko bolje korisničko iskustvo našim kupcima. Jasno. Koliko sada ljudi čini, da kažem, tu jednu firmu? Da, trenutno nas je 17, ali bih da napomenem da je 10 ljudi u korisničkoj podršci. I to je u stvari core našeg biznisa. Da, da. Ove, imamo ljudi koji su u magazinu, u logistici i nas par koji se bave razvojem biznisa i to je to naš ono, core deo tima je u stvari korisnička podrška, gde u stvari gledamo da upecamo sve ljude koje nas zovu telefonom, koje nam pišu na Viber, koje nam pišu mailom, Facebookom, Instagramom, chatom i tako dalje, na 1001 kanal i da im pružimo odgovore na pitanja koje oni imaju i da im pomognemo da kupe neki deo kojim treba pomoć. Naravno, kao što smo i pričali malo pre, da. Da. E sad, kaži mi, sjećam se posljednji put kad smo mi baš razgovarali kad smo radili na tekstu, to jest na netokraciji, pričali smo o širenju na regionalno tržište. Kako sada stoje stvari sa tom pričom i posebno sada kada, kažem, imate sve resurse, kada imate tu sigurnost iza, da kažem, Inspire grupe i ostalo, kada su se spojile dve prodavnice, da li je to i dalje u planu i kakvi su tu, da kažem, strategije na tom polju? Planovi su se ubrzali još više, mi smo spremni, mi ćemo već početkom naredne godine zakoračimo na još jedno tržište. U regionu. Nadamo se da ćemo uspeti da zadržimo tempo od otprilike jednog tržišta godišnje. Ja bih baš bio srećan sa tim. Tako da su nam planovi baš veliki. Ne znam tačno kako će to sve da izgleda. Nama je prvo tržište, u stvari tržište na kojem ćemo i mi da se učimo. Da. Jer otvoriti još jednu copy-paste firmu u nekoj drugoj zemlji uopšte neće biti tako. To će biti onako copy-paste, pa malo neka drugčija zakonska regulativa, pa malo drugčija logistika, pa malo drugčija IT problemi i tako dalje. Onda to sve bude malo drugčije, da bude veoma različita firma. Absolutno. Tako da i mi treba se naučimo kako se to radi. Hoćemo da sledeća godina bude ta kad ćemo odmah da uskočimo na još jedan tržište i da probamo. Pa ćemo vidjeti za dalje. Imamo punu podršku grupe za to. Ja bih negde probao da budem prva firma iz grupe koja će da ide u internacionalizaciju, obzirom da sve firme Inspira grupe su fokusirane na tržište Srbije, a mi smo trenutno najmanji biznis Inspira grupe, pa bih volio bar u nečemu pioniri, da budemo pioniri, da kažemo, evo, jesmo najmanji biznis, ali bar poslujemo u dve države, po nečemu da se izdvojimo. Kažem, ajde ovako, mislim, izokola, čisto da pitam, zanima me da li se okvirno razmišlja neka država je u okolini i koje bi izazove donelo širenje na EU generalno? Pa da, najveći izazov je u stvari izazov pozicioniranja na internetu. Dakle, u EU
posluju sve zemlje, sve firme koje posluju u bilo kojoj državi EU. Okay. I tu je konkurencija ogromna. Da. Mi ovdje imamo jednu sreću u nesreći što nismo deo EU, tako da imamo granicu kao barijeru. Da. Ovaj, i nama ni jedna velika firma ne može da bude konkurent u ovom trenutku. Uh-huh. Koliko god da su možda u ovom poslu bolji od nas i da imaju više iskustva, ne mogu da nam budu konkurenti na tržištu Srbije. Ulazak u recimo čak i Bugarsku, koja nam je onako blizu, bliska nam je, razumemo kako funkcioniše tržište autodelova. Sličan mentalitet, da, opet je izazov. Tako je, ozbiljan izazov, zašto već posluju velike evropske firme, gde, na primjer, pomenuli smo nemački, tako, jeste, auto, nemački autodok i tako dalje. Postoje firme koje, bukvalno u roku 24 sata, mogu iz Poljske da isporuče nekome deo u Bugarsku na adresu, po ceni koja je vrlo primamljiva, a imaju lager od 2-3 miliona delova, što je onako baš veliki izazov za nas. Tako da, hoćemo da uđemo u neku zemlju Evropske unije, sigurno ne u Nemačku odmah prvo, ovaj, to je baš bio prevelik zalogaj. Hoćemo, samo mislim da će to zahtevati jedan drugčiji biznis model. Uh-huh. I imamo tu još jedan drugi izazov, to je što je tržište oglašavanja na Googlu na značajno višem nivou, odnosno cena po kliku za naš biznis je puta 10 ili puta 30 čak u nekim zemljama, odnosno na ono što mi danas plaćamo, to znači da je sam trošak ulaska na neko novo tržište neizmerno veći. Da. I moramo budemo spremni za to. Moramo mi prvo tehnološki dojačamo, moramo dojačamo kao firma, moramo da se odvažimo na taj potez, to zahteva onako malo više da radimo ovde u Srbiji da bismo malo bili čvršći, pa onda da... Jest, i resursa i ulaganja, da kažem, da, što kažeš, ojačavanja generalno. Opet. Ima dosta projekata ovog tipa koji su zagrizli previše i zbog toga propali. Da. Ovaj, možda prebrzo krenuli. Da. Pa, jest, ovaj, ne bih da se to nama dogodi, jer vi u ovom poslu, onako da je veliki broj artikala, veliki je broj potencijalnih kupaca, veliki su troškovi, veliki broj paketa, veliki broj poziva, sve je nešto veliko, vrlo lako možete da upadnete u loop koji ne možete da isfinansirate. A mi nismo baš biznis koji će tek tako da uzme kredit od banke ili da bude privlačan VC fondovima ili ne znam ja čemu, da se u jednom danu završi finansiranje. To se u ovom biznisu neće desiti. Tako je. Baš kad si pomenuo VC fondove, hteo sam i da se osvrnemo toga, u biznis je, da kažemo, u prodaje delova, od starta finansirano tako iz sobstvenih izvora. Jeste. Da. Tako da nije... Mi smo od starta, kako su je, pre-seed ili seed investiciju, sad ne znam to... Ovaj, pre-seed. Da, pre-seed investiciju smo radili mi sa prijateljima i inicijalnim partnerima. Sada nam u finansiranju pomaže Inspira grupa, naravno, da. Što je negdje normalno. Za dalje ćemo vidjeti. Sve zavisi od našeg uspeha. Suštinski mi ćemo vrlo brzo biti u situaciji da sami sebe finansiramo za dalje, ali za neki veći iskorak, na neko ozbiljnije u tržištu, svako trebati neka dodatna finansijska injekcija, što će tek tad, ja mislim, biti vidljivo nekom eksternom za finansiranje, ako za tim budu uopšte potrebe. Dakle, mi računamo da, mi se nadamo da neće biti, iskreno, ali ako bude, tek tad ćemo mi biti vidljivi. Ovo, to je negde možda prva situacija gde sam ja shvatio koliko smo mi mali, jer koliko god je naš biznis za nas veliki, da. Nakon što sam imao par razgovora sa VC fondovima, shvatio sam da smo mi u stvari za njih premali i da zbog toga nismo interesantni. Da. I onda sam krenuo da razmišljam koji su to biznisi koji dobijaju investicije od VC fondova kad smo mi premali, a ja mislim da mi imamo zaista velik potencijal i treba nam dosta novca i treba nam puno. Jasno, to sve, da. To naše dosta je u stvari za njih premalo. Naravno. Tako, mislim, to je sve stvar selekcije, ono, naš, zavisi od proizvoda, od ideja i od svega ostalog, tako da, mislim, na globalnom nivou kada gledaš generalno. Hteo sam evo i za kraj da te pitam, pomenuli smo neke planove za budućnost, pa hajde da još nešto čisto da se osvrnemo na to šta još planirate generalno, bar hajde kažemo kad je u pitanju možda širenje tima potencijalno, podizanje nekog korisničkog iskustva, promene te neke, da kažemo, u backendu sajta i tako dalje, ako jeste, još nešto mogli o tome. Da. Planovi su stvarno veliki, ne znam šta ćemo kad uspeti da ostvarimo, ali negde planiramo da malo bliže priđemo korisnicima. Prvo, kroz širenje tog korisničkog tima za podršku, koje nam se konstantno dešava, jer konstantno imamo potrebe za tim, onda treba da radimo raznorazno unapređenje na samom sajtu. Dakle, ideja nam je da nešto što mi mislimo da je jednostavno sada, bude bar duplo jednostavnije u budućnosti, da proces bude kraći, da možemo da radimo plaćanje na još jedno tri različita načina. Znači, pojednostavljivanje svakog koraka u tom smislu. Hoćemo da uvedemo neke
metrike za merenje samog zadovoljstva kupaca, to trenutno nemamo. Ovo je tu onako neki ozbiljni sajtovi i shopovi koji se bave ne samo ovom temom, nego drugim temama imaju. Znači, voli bismo znamo šta naši korisnici na kraju misle o nama nakon da. Čitavog procesa i hteli bismo malo da priđemo majstorima, ne samo u smislu da mi njima prodajemo autodelove, već da krenemo u neki vid saradnje, gde bismo mi ljude koji su već kupili autodelove mogli da usmerimo i kod majstora s kojim mi sarađujemo ili im verujemo da će taj sam proces biti završen do kraja. Mi imamo trenutno jedan hendikep, što je kraj našeg procesa, to da ti dobiješ delove u kutiji, koje ti onda staviš u gepek i voziš ih po gradu, dok ne nađeš majstora. Da. E, mi bismo hteli to da izbjegnemo, već da ti pomognemo, ti u stvari završiš svoj proces kupovine. Zapravo da bude jedna zaokružena priča. Tako je. Ne moramo mi nužno da budemo nosioci čitavog procesa, ili to, mi možemo da budemo samo onako kontakt, ali bismo volili da ti kažemo gde to možeš da uradiš, da ugradiš delove ili gde da ti mi zakažemo da ugradiš delove ili da ti mi pošaljemo tamo da delovi stignu u trenutku kad tebi treba i tako. Nema nijedan razlog da ti auto delove voziš u gepeku. No. Ne verujem da će gledati kod kuće kad stignu nešto previše. Ovaj tebi ti delovi treba da budu ugrađeni u vozilo. Pa tu negde bismo hteli da osmislimo kako. To je velik projekat sam za sebe. Sigurno ćemo zakoračiti u njega. Mm-hmm. Neki majstori nas vole zbog toga, neki nas baš i ne vole. Vide nas možda kao konkurenciju, tako da i tu imamo tu edukativnu notu. Ali to moramo da sprovedemo. Mislim, to funkcioniše već, ja mislim, sa gumama. Tu već ima onako uspešnih sajtova, jedan je Inspirin internet prodaje guma, oni već imaju takvu saradnju s nekim majstorima, pa bismo volili mi da tu negde zaokružimo priču, pritom da mislim da nam ne treba previše korisnika za početak, znači nama treba po par servisa u svakom gradu za početak. Naravno. Ja se najiskrenije nadam da ćete uspeti da ostvarite sve te zacrtane poslovne ciljeve i želim vam puno sreće na tom putu. Nikola, hvala ti što si bio naš gost. Ja se najiskrenije nadam da opet imaćemo priliku za neke nove tekstove na Netokraciji, uvek smo otvoreni da podržimo te priče, tako da a možda ko zna i novo podcast epizoda. Ko zna. Hvala još jednom na pozivu. Hvala tebi. Hvala vama što ste ostali sa nama do kraja. Svakako pišite nam u komentarima kako vam se ova epizoda čini. Svi linkovi bit će stavljeni u opisu ovog videa, tako da ćete moći da vidite više detalja o sajtu prodaja delova. A mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!